Nije to sportska disciplina. Čim njih ugledamo, odmah očekujemo da ćemo se nasmejati. Međutim, kakvi su privatno najduhovitiji ljudi sa naše javne scene? Da li je njima baš uvek do smeha? Da li svi razumeju njihov humor i čemu se zapravo smejemo? Saznaćete u našem prilogu. Stiljiv sam. Koliko god možda ne delujem, tako da sam stiljiv. Ljudi misle valjda da ti samo to radiš, ideš ulicom i pričaš smešno i to je to, to je smisao mog života, da idem i da pričam smešno i oni ubace novčić i ja krenem kao džuboks. A on ima kliker, on deluje nekada, pričam o tebi, izađi. Neža, ajde kao dođeš ovde, pitaš kao je li vam treba kao u džakuzi da se stavi so. Kao jako smo veliki. Joj, da mi je svaki dan ovako smešan. Show must go on. I realno, s one strane kamere nikoga ne zanima kako je nama i da li smo danas okej ili nismo okej. Nekima od njih se dešavalo da imaju smrtni slučaj u porodici, a da isto veče moraju da igraju predstavu ili da imaju stand-up nastup. A čemu se mi to zapravo smejemo? Većina komičara tvrdi da se humor u Srbiji nije promenio od vremena kada su nas zabavljali Čkalja i Ljuba Moljac. Jednostavno, i dalje se smijemo sebi samima i našim navikama. Samo se promenio način na koji nam se te šale prezentuju. Živimo u ogromnom haosu i ovo je sve skeč, jedan veliki. To nije onoliko iskarikirano koliko bi čovjek na prvi pogled mogao da pomisli. Zato što takvih likova ima. Ko atletičar, ja je žvaćen četak. Svi smo mi pomalo Čičo Srećković i to je jednostavno ta priča. I svi smo pomalo Aljoša Kićanski, to jest mi koji imamo par. Naravno, ima i onih kojima se ovaj humor ne dopada, koji tvrde da su Čkalja i recimo Minimax bili mnogo zabavniji, iako su imali manju ekipu iza sebe koja im je pomagala. Ta njegova improvizacija dan danas niko ne može ni da se primakne, ni da čak ni približno. U svo poštovanje gospodinu Ivan Ivanoviću, koga mnogo rado gledam, i gospodin Zoran Kesić, ali to su emisice koje idu dok su ove bile spontane, a ubitačne. To nije forma koja je onako za najšire, da ne kažem baš sad, krezave, široke narodne mase srpske. Nije seljana. Svi znaju sve, a nekako gledanost, ubijaju se za gledanost. Sve emisije se gađaju jedno sa drugom. Gde god da promenite kanal, čeka vas isto. Svako od njih će vam reći da je ljude mnogo lakše rasplakati nego nasmejati, te da je zbog toga veoma težak zadatak pred njima, koji ponekad i ne uspeju da ispune. Kako se osjećaju kada omanu, to samo oni znaju. Za Mondo TV, Marija Atanasković.